Bio sam pre neki dan ovdje. Prošlo je nekoliko, 4-5 dana. Ljudi se žale, kažu da nema ni kontrolna kamera. Evo, pogledajte kad se dete popne ovako. Sada treba tu ovako da se spusti. Treba se da udari u ovo gvožđe. Da vas zamolimo u ime dece da ovo popravite. Ajte, molim vas. Čike, budite dobro. Hvala lepo. Nedelja, 18. april, još malo 14 časova.